اعمل ايه الدلازيم؟ دبرة لاريسا، داس سون شما فالا بوكو يانتان ايه مال داس راز بودم داس مال اكوبم دا دا Dobro, ja ću ovdje ležati. Spavaj. Okej. O ne, Larisa! Šta je, Emily? Zakasnit ćemo na posao. Ma kakvi se posao? Larisa, sjećaš se? Danas je subota. Pa nije subota. Jeste, subota je. Pogledaj na kalendar. O. Idem da uzmem hranu za Cukija. Znaš da mu danas dajemo Dobro. Posljednje kiše. Ići ću ja kasnije u prodavnicu, hoćeš sa mnom? Neka hvala. Imam pametnije posla da radim. A gdje ćeš onda ići? Biću kući. Oh my god. Kupit ću ti bilo šta. Može. Ajde, idemo. Šalim se, ne idemo sada. A bilo šta? Da, kasnije idemo, dobro, dobro. Okay. A bilo šta ću te kupiti. Dobro. Ok, uzela sam hranu, idemo od Cukije da nahradimo. Znaš da živi tamo u šumici, ono što smo napravili. Da, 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 da. Hajmo, dođi sa mnom. Gde si? Pa, kod šumice. Čekaj me. Cukije, ajde, zađi, ne, dođi da ti dam hranicu. Cukije? Cukije? Emily, gde je Cukije? Ne znam, nije u baštici. Cukije! Cukije! Emily, on voli drugi kraj plaža, brzo tamo. Da, da, da. Trči za Boga, dete. Čekaj me, ne mogu toliko brzo da trčim. Okej. Cuki, neka biljka možda? Ne. Ajde, možda je u vodi. Ajde u vodu. Snidu daviju. Jao, naš jadni Cuki. O ne, ena meduza. Meduza ga je vjerovatno. No. A možda kući? Je, da. Emily, voli tvoju sobu, jel da? Da, obožava. Idemo u tvoju sobu, pa šta čekamo? Ne znam. Kasnije ćemo se isplakati. Ok, prvo tražimo. Možda još ima nade. 100% ima još nade. Ja ću te provjerim ovaj balkon. Ne, Emily, nije u tvojoj sobi. Možda je u tvojoj tvoj sobi. Misliš u dnevnoj sobi? Mislim, da, da. U moje nije. Tvoj nije. Čak idemo ovdje. To je jedan apartman, free apartman. Petkin, evo Petkina, tvojeg drugog ljubimca. Ajde pita Petkin. Da. Petkin! Fuuu, dobar kuca. Igrao si se sa Cukijem, zar de? A ne? Gde je? Ne znaš. Baš si od pomoći. Znaš. Emily, možda na terasi? Nije. Provjerila sam. Idemo dole, 100%. On možda krade hranu? Nije tamo, gledala sam, pa to sam i radila svo vrijeme. Možda je na balkonu, ne znam. Ok, moja soba, moja soba, moja soba. To je bio naš omiljeni kuca. Ok, iza ovih zavesa silnih što sam postavila zabave. Nije. Nije? Možda je kod duševa, on voli da se kupa. Nije. Ne. Možda je u bazenu? Ok, vidjeli bi ih. Ok, možda je negdje se sakrio da se bučka. Brčka. Da, brčka. Ajmo. Ti provjeri, onda ja ću ovaj. Ok. Cuki! Cuki! Da možda nije kod garaže? Da, čekaj! Ok. Ajmo, brzo. Što sam tako spora? Danas mi je očekljen. Nije dan. Ne. Cuki! Komšu ću da pitam. Komšija! Molim. E, ja se vidjela Cukija? Nisam. Vidite da imam neka važnija posla. Koja važnija posla da čupate i sadite, ma đavola? U bašti nikad ne ide, sigurno. On mrzi travu. Prezire. Bukvalno. Ne znam. Znam. Gdje? Da mu uzmemo omiljene poslastice i on uvek dođe. Ajmo da je kod komšija, on bi došao. Torta vodi, torta. Ajde, torta mu je ukusna. Mislim, obožava tu tortu. Kojemu ja pravim. Ajmo, Emily, brzo da pravimo. Čekaj. Emily.
Ok, ja dodaj, dodaj iz komode brašno. Evo. Ok, torta, dobro. Čekaj, grickalice da mu stavim kao preliv. Stavi kao preliv. Ok, savršeno. Ok, provjeri moju sobu, znaš da je kod mene voli ponekad da bude, znaš? Da. Ne. O ne, Larisa, ubit ćeš se. Šta? Izgrizao ti je tebe. Ma daj, Emily, donesi mi kutiju sa onim čudima. Evo. Iz komode. Izvolite. Hvala. Šaciger. Čekić. Izvali. Ekser, šrafovi. Dobro, evo ti sve na stolu. Okej. Idemo, možda je u bašti. Pa rekli smo da nije. Pa na betonu. Ne. Ne. Nop. Možda je među vremenom zavoleo travu, možda između biljka u fontanu. E, ove dvije biljke, on mrzi ove dvije. Mada možda bi i tu bio? Jok. Ma jok. O, Cuki! Emily, znam kako smo ga izgubili. Kako? Mi smo zaspali, ja sam ostavila kapiju otvorenu. O ne. Ubiću se. Risa? Šta? Kakav je ona repić? Je li to zmija? Beži gore, beži. Čekaj. Emily, beži gore, to je zmija. Da, vjerovatno je zmija. Ok, Cuki, nema tako mali rep. Nema toliko mali. Beži. Ok, gledamo sa balkona, ovdje se najbolje vidi sve. Da, sve će biti... Da nije na neki krov možda iz kojeg razloga... Okay. Joj! Šta? Mislim da on voli krov. On se... Krovni penje. Pas! Ma čala, ajde. Ma ne, popeo se jednom, nisam mogla da ga skinem. Propala bi ja. Ja sam tad bila na poslu, jel da? Da. Da. Aj još jednom da pretražimo baštu. A čekaj, gdje si stavila tortu? Pa nisi gore trebala, trebala si dole. Joj, bože. Ok, uzem tortu. Ok, uzela sam. Verovatno će ostati miris. Ajmo da ga vidimo. Emily, šta je ono? Šta, gdje je? Ali sada ovo ne izgleda kao zmija. Čekaj! Emily, mislim da sam ga našla. To je Cuki! Cuki, šta ćeš ovdje? O, tužan si. O, sad ćemo to popravimo. Dođi. Dolazi ovamo. Ajde, donećemo ti tortu. Ajde, brzo. Evo. Samo da raskojim ove biljke, baš su teške. Okej, Emily. Okej. Kako se biljke sklanjaju? Gde? U koji deo? Pa samo ih isečeš. Okej. Samo stvori malo prostora, te dve biljke nekam ostanu. Da, ostaćemo te dve biljke. Vjerovatno ih sad voli. Očigledno. Okej. Idemo nazad u baštu. Okej. Ajde. Gdje smo ga više? Aha, tu je. Emily! Cuki! Ajde, dovedi ga ovdje da jedemo. Vrijeme za ručak. Dođi ovdje napolje, vidiš da mu prija. Šta mu prija, da stojim? Ma djava. Ne! Emily, ja imam posao, znaš. Trebam da radim nešto, trebam da vežbam na nekome, a to si ti. Trebam da vežbam kovrđe. Da pravim lokne sa novim aparatom što sam dobila. Joj, si toliko glupa da ne znaš što time da radiš. Ma to je novi, sedi ovdje. Okej. Sedi preko puta mene. Ali ovaj put gledamo Cukija oca, osam očiju, okej? Okej. Razumeš me? Razumem. To je bitno. Okej. I za mene je spava. Super. Okej. Tamo super za tvoj TikTok. Ajde, pali TikTok. Da. Okej, upalila. Zdravo, ja sam Larisa, Emilina sestra. Danas ću vam pokazati kako se stavljaju nove lokne na nju. Imamo ove posebne viklere, ovaj novi aparatić i tako dalje. Prvo ove... Ne. Ovaj aparatić. Prvo trebaš da očešljaš kosu. Prvo ću da očešljamo kosu kako bi to mogla da se stavi. Okay. Zatim trebaš da... Šta trebam? Trebaš da sipaš malo vode, pa onda... Okej, i onda idemo po kofu vode da je sipamo na glavu. Ne, Larisa! Kofa vode. Larisa, ne! Ne! Ja!
Frank je uspeo. Ok, sad ćemo da osušimo. I pauziraj sad, Emily. Ok. Ok, sad da te sredim. Voila. I nastavi da snimaš. Ok, evo. Savršeno. Ok. Pozdravi se sa drugarima. Ok. Ćao. Cuki, jesi živ? Jesi tu? Zdravo. Jesi dobro, Cuki? Cuki, evo ti torta. Ok, Larisa, to bi trebalo ovako da izgleda, ali dobro. Ok, ok. Ok, važno je, sedat ćemo i spavat ćemo ovde. Samo da je Cuki na našem vidu. U našem, da ga vidimo sa osam očiju. Da ga vidimo, da. Da, namestit ću ovde krevete. Nemoj sada, molim te, imamo tu napolje, spavat ćemo napolje. Dobro, spavat ćemo. Moram da pijem vode, majko, sa ove česme ću piti. Jao, bože. Ovo je čista česma i zato namenjena, nemoj da mi govoriš jao. Cuki je tu obavljao. Šta je radio? Obavljao je nuždu. Bez veze si pijela.